slušali smo o hajducima, slušali smo, ja ću ispitati nešto i o hrani, jer ja ne mogu to da zaobiđem kao neko ko voli, time se bavi. Ono što mene zanima, meni evo gledam ovu lepotu i zaista ovu pitominu, kako rekao ste, raj na zemlji. Srbija naša je generalno raj na zemlji. Jeste, jeste. I strašno mi je to što evo, mi ovdje vozimo i ne vidiš ljude, ne vidiš na njivama recimo malo po jedan, dva čovjeka i to je to. Kažite mi, šta mislite po vama, kakve su šanse da jednog dana, neće to biti možda skoro, ali jednoga dana da se opet bude, kako ste vi rekli, 80 ili 100 djece u školi umjesto ni jednog, ili barem za početak 30? Veoma teško pitanje. A ako bi postavljate mi neka pitanja da ne mogu dati neki odgovor, znaš, moram malo ipak da se malo, jer to nije ova emisija pripremljena, pa da ja imam ko što imaju ovi naši voditelji televizijskih emisija, imaju na tabletu koje pitanje da postaje političarima i ono ili nekim drugima. Pa imam ja za političara, ne, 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 za vas ne, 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 ja, da, hvala tebi, hvala ti to. Zato to, što je ovo najrealnija emisija koja možda se... Međutim, za mene su šanse momentalno na minimum. Prvo, ne mogu da govorim zbog moje ili njegove dece. Sa ovakvim stanjem u kome se Srbija nalazi, selu ne daje ni minimum šanse. A svim mojim prijateljima, svim mojim rođacima, kažem jedno, a to i vi morate da razmislite da sam ja u pravu. Znači, to sam ja uradio, nije to sada ja vama pričam te toga. Čuvajte taj posao što ga imate, jer to vam obezbeđuje egzistenciju. Ali morate da imate neki rezervni položaj i da nikada svoje ognjište ne prodajete. Nikada. Svi koji su imali za vreme prvog i za vreme drugog svjetskog rata i za ovog zadnjeg rata, koji su imali nekog svog na selu, a koji su bili u gradu, svi su ostali. Ostalo ih od onog leta. Ali ali postoji jedna velika mogućnost da se vrati. To su, da li će to, ja sam sa ženom sad prvi put to nešto komentarisao i s jednim mojim porazarom, da li sam ja preto sećao da će ova godina da bude ovako, da li mi je govorio neki instinkt, da ja sam otišao da režem voće, nisam orezao voće, nisam orezao ništa. Ne vidim zašto bi orezao, zbog čega da se mučio. I na kraju, i da sam joj orezao, da sam isprskojao, ja bi samo izgubio pare. Premda nemam ja toliko autonomno i tolki da vrežim. Da. Premda su ostale, sve domaće sorte, ostalo je jabuka, krušnjaka, trešanja, svih ih vidi popali. Kako ste rekli da se ono grožđe zove, vino što smo probali? Odlično. Liparka, domaća liparka. Domaća liparka. Da, ima tamljenika, bela otela, bela liparka, autohtone sorte nasli grožđa, koje se ne prskaju. I znači, oni ostaju na bilo i evo tu, u jesen će da dođete da oberete grožđe 100%. Ja vas pozivam da vidite kako grožđe rađe na Bagremu. Kod vas nije, nema na Vrbi, samo na Bagremu? Pa možda ima i na Vrbi, ali ja nisam vidio na Vrbi. Pošto je na Bagremu kod mene, to mogu da ti argumentalno dokazujem, a na Vrbi možda bude, znaš, ne mora da znači. Jer znaš da u Španiji postoji grožđe na dudu. Ono je kao parazitivi. Znači, dok je mlad dud bio, probušili dud, strpali rožu kroz dud i probali. I ostaje. To je zanimljivo, ja imam mlade dudove i mogu bi da probam. To mi je ovako prvo. Eto, probajte. Ja nisam vidio, ali gledao sam na televiziji. Malo mi je to bilo interesantno, znaš, zbog botanike moje, znaš ono.
Ali ovo da završim, da li će to biti neka prirodna pojava? A ukoliko se ovaj rat u Ukrajini nastavi i ukoliko Putin postoji i ima to naoružanje, to nuklearno ili koje naoružanje, ukoliko se ovo desi, očekujte Hirošimu i Nagasaki u mnogo većem objemu. To zapamtite. Ukoliko je on, jer sam evo već godinu dana o tome razmišljam, ukoliko to on ima, i on je mogao da sliči Ukrajinu sa lica zemlje, ja moje mišljenje. Da li je mogao, da li nije, ali ipak se plašim da je on to čuo zbog prirodnih, zbog naroda. Dobro. Da zanemarim Ukrajinu, bit će šta biti mora, ali da. Recite vi meni, tu je, da kažemo, možeš kamen baciti do peka. Vidim da sad vama polako taj pek umire. Vidim da priroda, bez obzira što je prelepa, evo slušamo ptičice kojih nema puno u drugim delovima naše lepe zemlje, jer nažalost i njih nekako ubijaju i nestaju. Vrabac u Beogradu skoro da više nema, a nekad je vrabac bio simbol Beograda. Kažite mi, koliko vi počinjete polako da osjećate upravo tu ekološku katastrofu koja je zadesila našu zemlju, a vaš kraj čini mi se pogotovo, a nekako se manje priča o... Što se tiče ekoloških potencijala ovoga kraja, naša, koliko sam ja čuo, voda je prodata. Da li je prodata ili nije, to ćete vidjeti. Prodati naš zlatni rudnik. U Boru, Majdanpe. Imam veliki krug prijatelja, imao sam. A mnogi više nisu među nama. I jedan iz japanske ambasade, neki otaše, nemam pojma, čuje za zlatonošnu reku Pek. On je hteo da dođe da vidi reku Pek od mene, kao što ste sad vi došli. Ja sam kategorički odbio, jer nemam šta da mu pokažem. Koliko je, toliko smo i svi ostali krivi. Niko o našim vodenim resursima ne vode brigu. Niko. A šta mislite, zašto je to? Mene to nije sasvim shvatljivo, moram da... A ja, ne samo što nije shvatljivo, nego nerazumno i stvarno nije shvatljivo. To što pričaš o pticama, posle 5-6 godina sada je najveći broj ptica. Evo tu imam jednog slavuja, tu imam 6-7 gnezda, pošto sam ja. Ali se vraćaju, to ste pravo. Ne, se vraćaju, vrapci, evo Mira mi kaže gore da ih ima. Vrapci, vrane, svrake, ali ne, nisu svugde podjedno, ako gledam u srednju ima dosta vrana, dosta svraka. Nisam vidio zelenog detlića 7-8 godina, proleto sam ga vidio, šarenog detlića ima, prepelica, što smo mi bili najljepši zvuk u proleće, kliktaj i pevanje ovoga detlića. Jarebica nema, mogu da se, zečeva nema. Vidiš ovdje, nemamo pravo da bijemo, preko 300-400 kokošaka je nastradalo od raznih predatora. Kučića, mačaka, šakala, lisica, tvorova, šta ja znam. I da nemamo pravo da sačuvamo naše dvorište. I nemamo pravo da sačuvamo naše dvorište.
najbolje. Ne možemo da sačuvamo naše dvorište. Ne možemo da sačuvamo naše dvorište. Tu sam sad ubacio kola pre jedno izvesnog vremena, bio neki mali snijeg ovdje. I ubacim kolo, rekao da ne čistim snijeg sa kola tu napalo, tu mi je stojalo kola. I ja pogledam ovo moje kuće tu, u tom je ono stojalo. Kuće da se gled polje, izmjerno da... Kažu, kući djel, šta radiš? Vidim da je nešto smeta. A pogledam lisica tu. Lisica tu, evo, tu. U datu ti upiču. U došlo dvorište, bađe, mora da čuvaš, ne smemo da se odvojimo, vrane, svake. Eto. A puške su vam uzeli, niste mogli da ih da je ubijete? Ma i zabe da imam, ja ne smijem da, da je ubijem. Što mora? Pa jedna baba na jugu sam čuo. Domatila lisicu, ubila lisicu sa tojagom, sa svim ubila, nemam pojma. Ubila lisicu. Ona vuče kokošku, babu vatila da rep udri, ili pora sam ubila. Tuž je komšika. Vošlo da intervenišu, znaš ono, policija staja. Narod se digao, mani su isterao policiju. Celo selo. Ja mi znao to, to sam retko čuo da se neko selo toliko slaže, da brane jedni drugoga. Mani što su isterali policiju i isterali pravdu na kraj, znaš. Nego i tu babu koja je tužila isterali iz sela. Ona baba da pusti selo. Nisu oni ni juri, nego tuku kamenje, vičite, drali. Mora pobegne samo, mora da ideš. Znači, ne mogu svoje dvorište dok dani, ljudi. To je strašno. U Češljevoj bari, 90. godina, je bilo 600 krava. 1000 ovaca. 700-800 svinja, možda više. Svakodnevno da si došao u bilo kom delu godine, mjeseca, dana, mogao sam da ti nađem jagnje, prase, tele, bika, kokošku, jaje, sve što god želiš. Sad u Češljevoj bari imamo 3 ili 4 krave. Pa dobro, sad vas nema više od 100. Dosta vam je 3 krave. Pa ne znam, nisam brojao, možda ima više, ali ne vjerujem da imamo 100. Od 200 kuća po dvoje, od 200 kuća da je po jedno, dvoje, više od 30% nema nikog. Ako ne veruješ kad je zimi, samo da evo imamo jedan kružni put koji postoje ovdje i samo da pogledaš ujutru rano u 8-9 sati i ne treba ti da vidiš ništa nego da vidiš na kom odraku ide dim. Tu je kuća aktivna gdje nema dima, nema kuće. Moram nešto da vas pitam. Sad ste spomenuli tu babu koja je tužila komšiju. U svakoj vašoj priči je neki komšija prijavio neku komšiju. Jeste. Pa jeste. Dobro, da li ovdje najbolje žive pravnici? Jel volite, jel toliko volite da se sudite jedni sa drugim? E, izvinite. Da. E, izvinite. Ima jedno susjedno selo. A to će on najbolje da... Ja sam sa čašom nošao... Da, da. Ne bih hteo da je i mene. Ja, što se tiče Češljeve bare, bilo je njih tvoje koje su bili, kako da zavisni od toga, da tuži, da ide na sud. Evo, ja sam 70 godina, ja sam 2 puta bio na sudu kao svjedok i 2 puta sam bio na sudu za prekršaj ili 3 puta. Zbog nekih saobraćenih prekršaja. Dok jedno selo, predsjednik suda u Velikom Gradištu, neću ni da ga imenujem, neću ni da pričam, predao sam se sa šarom, isto. Ali kasnije sam to vidio. Kad god sam otišao nešto na sud, tamo nešto da odradim, uvijek iz jednog sela nađem po dvojicu tamo, čekaju na ročište tamo. Ja čisto sam otišao iz neke šale, znaš. Sedimo i pijemo u kampanju u kasino. Ja kažem, jeli bre, koji ti se najviše sudi, imaš? Ma kažu, ima, znaš ono. Rekao, koji ti se najviše sudi u opštini? Pošto nemam pojma. Ja ću da ti kažem, rekao, to i to selo. Neću namjerno meni. Kada je to rekao, ti znaš. Nakon izvesnog vremena zove me.
i kaže: ej, ne dođeš na piće. Ajde, ono bila neka meza, tu neki ćevap. Ej, kaže, da znaš da si u pravu. Proverio sam to i kaže, tačka. Ne biće se sude uopšte. Jedno samo. Pa znate kako, kod Češljevaca mi smo mali broj tu. Pravi Češljevaca, starosedeoca, sve su ovdje, to je sve došlo sa strane, nešto sa onoga, i znači, pravog Češljevca niti ćeš da ga vidiš na sud, da postaviš tu tvoju kameru negdje na putu dole. I da ostaviš. Pravi Češljevac će da dođe, će da stane, da gleda lepo, desno, da vidi, da pita komšiju, bre, jesi vidio čije je ovo, šta je ovo? A dok drugi, ej! To je to. Evo, vi ste ovdje između ostalog u Peku, kad išli ste na ribolov, a ulovili ste punu korpu knjiga. Zar je dotle došlo da ljudi bacaju knjige, da bacaju... Ja ne znam, kakav smo to narod. Pitali ste me jedno pitanje na koje nemam odgovora. Nije tu bačeno samo knjige. Tu su bačene starinski alati, stare relikvije, vredne stvari, mašine, koje imaju stare pare. Našao sam čak jedan mali album maraka. Filatelije neki bio bacili. A evo čist primjer. Ja imam tu puno stvari, puno. Od naših starih alata nije zanat mašina. Zanat u ruke. Da znaš da napraviš. Da znaš da sklapaš. Seljak mora da ima 50 zanata koje ne zna, koje poznaje. Da napravi sklonište, da napravi blataru, da se skloni, da založi vatru. A to se sve bacalo. Pomrli su mnoge kuće. Imali su mnogo alata, mnogo stvari. Dođoši. Meni u ovoj garaži ne treba ništa, te knjige, to je stvari. Donosi prikolicu, sakupi te stare stvari. Da li je rad, da li je šlajperica, da li je vredno, da li nije vrednost na stvari, to i nosi na peku. Koliko sam ja vrednih stvari našao na peku? Našao sam samo jednom prilikom, ne znam koliko metara pod cinkovane cevi. Na vodu. Godinama sam to koristio za, kad sam imao stoke, za pojelice, znaš, ne kupim cev, nego i sečem iz tih pačića i koristim taj delove. Pek je bila zlatonosna reka. Sakupimo se društvo. I sa rukama. I znači, nema ni pecaljke, nema ni... E. I znači, su pecamo 5-6 kila ribe sa rukama, pa lako po stranama, ispod... A sad vadite knjige? Pa nisam vadio knjige. Ja mislim da je bolje vreme došlo. Pa znaš što je, nisam ja vadio knjige, sticam okolnosti što preko njih nije pala kiša. Znači, ne bi mogli izvući ništa. Išao sam na pecanje, kažem ti ja. I onda nađem te knjige, nešto sam ja pročitao, nešto sam sačuvao tu. I onda sakupim te knjige, nađem i ovu korpu. Možda poslužite nešto, znaš ono. Nađem tu korpu i donesem. Ej, moram da kažem jednu istinu, možda se se zavredi. Pa nikad seljak nije cenio knjige. Mali seljaka koji poštuje knjigu. A što to? Ja bi da li to... kvari knjiga ljudi? Šta kvari? Naš mentalitet, naša edukacija.
da se samo uči ono što, da znaš da se potpišeš, da pišeš. Šta je seljak potreba knjiga? Niti je on imao vremena previše za knjigu. Znaš, možda sam među tim fanaticima koji sam, eto, zaveo tu srpsku istoriju prvog i od prvih balkanskih ratova do... Onda sam počeo naglo da čitam, znaš. Sve što sam stigao pod ruke, ono što me zanimalo, ono što me nije zanimalo, nisam čitao. Kažite mi, šta je specifično ovdje, mi smo sada probali nešto od specijaliteta sa Homolja, ali ja bih volio da vi nama ispričate, šta je specifično za vaš kraj od hrane, za oni koji dođu, da ne kažem koji se prevare pa dođu da vide kako je ovdje lepo i kako je... Pa znate šta je, jedinu stvar koju sam zamerio ovim našim kraju, to je konzervacija mesa, odnosno sušenje mesa. Do 90-ih godina niko nije konzervirao meso. Jeste, konzervirali su. Seljak je uvijek radio za državu. Da plati porez, dažbine, gasa, struju ili šta ja znam. I uvijek je ostavio nešto najgore za sebe. Uzeći moju porodicu, pošto mi je deda bio bivši čata posle ekonomista, ali ne položeni ekonomista, nego je bio prvi obračunski radnik u Zadruzi u Strenjenju, gdje se ručno radilo obračunavanje plata u jednoj zemljoračkoj Zadruzi, gdje je mnoge buduće velikane u Velikom Gradištu, šefovi, bili na praksi kod njega. Što se tiče hrane, ja od ničega, ja se ne sećam da sam u nečemu u mom životu što se tiče hrane otkuđevao. Hrane, mesa, hleba je uvek bilo. Dok su ljudi do 70-ih, pa možda i kasnije, klala se jedna svinja godišnje. To mi je bilo od Božića do Božića. Žito, znate kako se zvala? Gradište, žitni trg. Tu se tovarile i svinje i žito. Seljačka hrana je bila kačamak proja, odnosno kukuruzni hleb, da me pogrešno ne razume. A sada je specijalitet, znaš ono. Pa šta znam da vam kažem? Imamo mi toliko lepih hrana, toliko lepih starih. Pa ja ne znam da li gastronomija u nekim delovima Srbije može da se meri sa našom hranom. Zato što je to prirodno, na selima da, ali u gradu ne. Demantujte me. A šta je specifično ovako sad? Kačamak, sira. To je ovako kako ovdje zovete mamaljuga, jel? Mamaljuga, to je to. Mamaljuga je rumunska reč, a koljaša je vlaška reč. Između mamaljige i koljaša nema nikakva razlika, samo u pogledu jezika. Ja mamaljugu sam čuo prvi put 90. godina, to su mi rekli Rumuni. Mama Liga, potumačio sam to nešto, ne mogu. Znaš, kačamak nam je bio koprive, zelje, kiseljak, izvarene čorbe, žarni u maci. Još kad se to lepo ispasira, kao pire, fantastične jela, jaja, domaći sir, domaća hrana. A što se tiče govedine, naš narod, i dugo vremena sam razmišljao, teo sam da zahodim jedno tele za nas na kuću. Ja, kad sam je istero, mama počela ga vrišiti da kuka. Pitam te, šta je? Morao sam da je prevarim.
stvarno nisam na kvarno, hoću to tele, odnosno ga kod prijatelja došao da ga kupi, dao sam joj pare, tu sam zaklosan. Tele uzao sam za sebe, znaš ono. Tako da im je ta krava bila. Prirodno s njom je radio, s njom je, kada se gubila neka krava, obično kad je crkne, znaš ono, kada nastrada neka krava ili ne, to se kukalo kao za strano domaćinstvo. Naricanje, plakanje, ali eto, dešavalo se. A kada ste mi rekli, spomenuli ste sir, da li je sir isključivo kravlje, isključivo ovčije ili mešate kravlje i ovčije? Pa, u početku je bio malo, krave su do 70. godina veoma malo mleka dale. Nisu bile neke mlekure, 3-4 litra, 5 litra u vrh glave, znaš. I onda se pravio, a u kasnije vreme onda su se, ko je hteo, to sve zavisi od osobe, od domaćinstva. Neko je pravio mešano, neko je želio da napravi sir, jer obično se pravio sir samo, jer od 90. godina već se prodavalo mleko. I to je bio velika dobrica seljaka. Dobro, sad više nema potrebe da pravite mleko kad mleko nam stiže iz Poljske, iz Rumunije, iz Mađarske. Hvala vama. Meni što se tiče mleka, bele me oči. Ja mleko pojedem po 2 litra godišnje sira, ona jede malo više. Ona je iz Homolskog kraja, ona je voli sira. Ja nisam neki veliki gurman, ali sam po neki put poželao parče mesa. Znaš ono, nije da neću da jedem, nego jednostavno ono, jedem ono što mi organizam traži. Znaš ono, pitaš tvoj organizam, on je najveći doktor na svetu. Kad ste spomenuli organizam, mi kad smo došli, ponudili ste nas jednom rakijom za koju kažete da je medicina. Jeste. Što je medicina i u kojoj se rakija? Pa ja, eto, sticam okolnosti i to je moje mišljenje. Ima jedno 3-4 godine da sam dobio jedan stres, da sam dobio herpes, da sam počeo da se menjam, da sam obišao lekara ko što me đavo i po, da me njegova žena kao ćerka vodila od lekara do lekara i ne nalazi mi ništa. Ja sam, kao što sam vam rekao, bio na tim ratištima, niko nas nije pitao. Premda nisam, samo sam jednom imao krizu. Jednom sam imao krizu i otišao sam to kod, i to ću da vam objasnim. Ali nije mesto za ovo mesto da, na ovom intervju. I, pa ja sam počeo da popijem, ja 60 i nešto godina nisam kusio alkohol. Nije mi bilo potrebno uopšte, ni danas ga ne kusim. Zbog nepotrebnih stvari. Imao sam neki kašalj, nešto to me... Ali sad kažem ženi, baš sad joj kažem, eto sad mogu da spavam, mogu mirno... Znači, dignem se noću, daj ću da popijem jedan bersantin ili ću da popijem dve čašice ove rakije. Para nemam je toliko. Ja imam ljude koji su... Ne znam, on pije 7-8 vrsta lekova ujutro, 7-8 vrsta lekova u podne ili uveče. Ja razmišljam, tuklo im je komšija, jao, lekovi. Ne znam kako mi nije zgoro stomak, znaš. A ja popijem lek, popio sam jedan Plivadon za glavobolju, jer ono prestaje. Sad moram 3 da popijem, nema, to nisu više lekovi za mene. Nisu, ne znam šta je, ta farmaceutska industrija uzela dana, sve. I onda sam počeo da pijem po neku čašicu te rakije. Prvo sam počeo da pijem malo i ovoga, malo viskija, malo onoga, međutim, nema tu neke velike dobitka. I interesantna stvar da ne mogu da pijem jaku rakiju. Ja ovdje stavim vodu. Tu do 19 gradi, znaš ono. I onda sam počeo da pijem, pa evo majko me vem, popijem čašicu rakije. Meni počinje krv lepo da cirkuliše, drugačije se osjećam, drugačije. Popijem ovu. Nema taj efekt. Druga stvar, izmasiraj se sa šljivom rakijom, rakijom od šljive. Izmasiraj se, još drugi stvar, zašto sam vam rekao to? Neke obloge pravim, neke melebe, nemam pojma još šta se to radi.
sad ima opično ovdje košto bolje, sad kukovi, kolena, ne znamo dakle dolaze te bolesti. Ljudi, mene ništa ne boli. Ja 30 godina nisam bio kod lekara. 30 godina. Sam prvi put otišao da se pregledam, on kaže, jao, pa vi se niste pregledali, sad sam otišao prvi put sa knjižicom, nisam imao knjižicu, nema ništa. Otišao sa knjižicom i sad lekar u srednjemu. Uzmi onu knjižicu i na onom njegovom portablu što ima tamo i kompjuteru. Od kada niste bili kod lekara, rekao 30 godina? Pa kaže, što, po njim je bilo potrebno. To je nastavno rješenje, rekao. Ja ne znam šta je temperatura. Ja ne znam šta je grip. A leči se sa jednim prirodnim lekom. Samo jedan. Čim osjetim da imam neku jezu, nešto me vata, ja uradim taj umak, to je umak, običan umak od belog luka. Što sam slučajno došao do toga. Ljudi mi kažu, pa bre, ja se izmasira sa ovom rakijom. Čuo sam od nekim, da ne kažem, od Persića. Znaš Persića? Oni što daje bunike, šta daje ženama, narodkinjima i sa svima ima decu. Da, sve uzao narodkinje. I dojim nekog, on mi priča to, ne znam, da li to tako, koliko deca ima? Ima to, da. I on mi priča za taj lek, uzmeš, kaže, litar, ali komove rakije, jednu pakovanje andola, 20 tableta, koliko ima andola, i dve one mentola u kristalu, sve se to nabavlja u apoteci. Ima neki mentol u kristalu. Kaže, staviš to i stopiš. Za, i to sam primenio na mojoj sestri. Moja sestra uganula nogu, ubolila malo, popio, našla nogu, pa nije htjela, rekao je, i dao sam i sad dolazi neki reumatolog kod nje. Ona je to stavila jednom, rakija bila jaka, obložila kako je obložila i to otpala i koža, znači, no, gledaj, posle. Ili ne smiješ, ovo se jake rakije, znaš, otpada koža. Regeneriše se koža. I taj reumatolog, ej, daj mi, navije što, ja, kaže, ja to imam, ko ti rekao, kaže, moj brazer. Kaže, mi to ne kažemo. Pa ja to kaže, saznaju neko našo nogu. Ona je to uradila, zglob dole, smanju 3-4 puta. A ja sam samo nisam znao da je kažem da je bio najlon, znaš, da ne ispari ono. 3-4 dana i gotovo. Ja dobijam udari me jedna junica. Šta znači organizam? Zdravio me šumski čovjek. Udari me u koleno i puknu ligamenti. Jao, ljudi koji su to bolovi. Ali mogao sam, mnogo, do sad sam mogao da kontrolišem bol, sad ne mogu više. Moram da upotrebim neku tabletu. A kontrolišao sam bol, stojeći. Oni me krpe na živo, znaš. I sad ima kukavica koji vrišti. Mi kaže, si ti živ. Pa broj ne vidiš da sam živ, ne bi došao kod tebe. Pa šta očekujete kod da kukam, da vrištim? Nije to bilo bre anestezije, uopšte. 3-4 puta sam krpljen. I otidem kod ovih mojih prijatelja, imao su neke ortopede tam, jedan radi, jedan u penziju. Ajde da snimimo, i otišao sam da nosim nekim hranu tam. Idem čopal, jesenje vreme. Ajde da snimimo, ajde, i odmah spremio gips. Ej ljudi, šta radite, treba berem kukuruz, ljudi. Nema ko da mi tera traktor, kako ću ja za onom nogom? I ne dam i ne dam gips. Nakon dve nedelje ja hodam, aj ponovo na snimanje, opet me našli. Kaže, ti si šumski čovjek, ti si bolje preboleo. Pa rekao, bolje sam preboleo. Išao sam onako bolio, ali sam preboleo. Moj para deda, poživao 87 godina. Dva put u životu bio kod lekara. Jednom ga udario jedan konj. I godinama je vukao tu boljku. Udario ga jedan konj i nateknem u koleno. Ja ga odvedem kod nekog prijatelja moga koji mi je operisao koleno. Izvadio mu tu vodu, on kaže, neću ja više, opse, deda, neću. Šlogirao čovjek, šlogirao, neće da ga vozim traktor, imao sam traktor. Neće da ga vozim kolima, će da me tera sa traktorom u barugu, znaš ono, reći. On je koji nestašan, temperamentan, koji nije izvučen ništa, ali moram da ga pojačim, malo da ga teram, malo da ga smirim. Otidem kod njega, šlogirao čovjek, znači. Onda ti nije dao da jedeš masno, kiselo, ljuto, on to što ono najviše voli, da pije rakiju, vino.
Pitam ja njega, izlazio kod lekara, mlad sam bio, nisam bio ženjen, možda 17-18 godina. Pitam ja njega, šta ti rekao, ne, nije živo dobro sa zetom, sa mojim dedom. Dede je bio zetu. Ko se sve mi rekao, ma kaže, ne, vrati se dede, dobro, dobro, neću da kažem. Znaš koliko pio rekove? Tri dana, sjećam se bio neki kredenac, bio kis februar mjesec, kiseli kupus i pasulj. Slučaj tebe da psuje, koji će meni da natera da je umem gladan i žedan. Uze pobaca lekove, nakon dva mjeseca deda, jeo po celu glavicu belog luka, celo ono, sve ono, to, sa ono rukom napravi, rakiju i jede sve, samo rakiju. Ode nakon dva mjeseca kog da je bio na elektroterapiji. Znači, domaća komova rakija i hajdučka krv i da se živi 100 godina. Ne. Jedini najveći lekar, najveća, šta mislite? Šta je jače? Priroda ili kompjuter? Ili ljudski mozak? To nije uporedljivo. Priroda je naravno najjače. Da. Posle prirode, da li će, mislite da će da postignemo nešto sa veštačkom inteligencijom? Ja tu neću da doživim, kao vam sreća, ali vi ćete da doživite, što ste malo mlađi. Ja i on možda nećemo. Ako ne znaš kako da se lečiš, ako ti doktori ne nađu manu, znaš koji je lek? Da pitaš tvoj organizam šta, koju ti hranu traži. Da li ste me razumeli? Da. Traži li ti meso, jedi meso. Traži li ti salatu, jedi salatu. Jer su naši doktori, mnogo našu decu, našo potomstvo upropastili. Kad sam ja bio mali, onda su harali krajnici i temperature. Ne da ti dehidriraš, on ti ne da vodu. Rekao mu doktor da ne pije vodu, će da umre. Ne da ti kiselinu. To mi je rekao jedan na institutu za majku i dete radio, bio penzioner posle Belog Bagra, ja i on smo pecali. Bio je hirurg za uho, grlo i nos. Rašula? Ne, Rašula je u Požarevcu. Iz Beograda bio čovjek. Rašula znam ga. I njegovu ženu Miru znam. Isto je bio uho, grlo i nos. I jedno dete je umro, njegov brat je umro od krajnika, ugušio se. Ona je genetski potencijal toga, ona je negdje iz okoline dobre, nemam pojma dakle. I sećam se. I ona je isto slučaj i na kraju doktor je rekao, on mi je rekao lično. Kaže, vodi je kući, neka jede, neka pije šta god hoće. Ja i više ne mogu ništa. Šta je se prijelo nego kiseo kupus? Onda se kiselo kupus u martu mjesecu jedva i našlo. Jedina zimska hrana, jer ti leti ne možda jedeš kiseo kupus, a zimi ga jedeš u nenormalnim količinama. Kaže, našli su tamo neku glavicu kupusa, stavili malo zejtina, malo pojela to i izlečila se. Ja sam ove godine, popio 50 litara sola. I tako sam lijepo živeo, fantastično. Znači, svakog jutra mi donese u tegli da je lijepo zatvoreno, znaš ono, kilo rasola, krk. Ne treba mi ni hrane, ne treba mi piće. Nemam fizičko opterećenje, ne radim ništa i onda mi... Eto, to što sam znao, kazao. Sve što ne znate da rešite, pitajte organizam. Staro, pravilno.